Poštovan dan, dobri gledalci, dobrodošli u moj posljednji video. Razmišljao sam dosta, napravio sam ovaj kanal kao što znate da bih na njemu snimao videe, ali jednostavno posle vremena nemam nikakvu želju to da radim. Što više vremena prolazi, to mi je teže i to sve više shvatam šta sam izgubio i da to što sam izgubio nikad neću vratiti. Misleći naravno na moj kanal, na kome imam uspomene koje idu 6 godina unazad, uspomene sa drugarima s kojima se više ne družim, a uspomene sa mojim psom kad je bio mali, uspomene sa Anjom kad smo bili u ljubavi, uspomene sa vama kada smo imali skupove, nastupe, humanitarne akcije i mnogo stvari, mnogo sličnih stvari. U svakom slučaju preko 1000 video zapisa, to je preko 1000 uspomena u proteklih 6 godina koje su nestale i koje se nikad neće vratiti. Kao što znate, od YouTube-a ne zarađujem već dugo, 2 i nešto godine, od kad su mi otkazali sponzori za maloletnice. Monetizacija mi je stala maltene od tad, kanal mi je postao rizičan, šta god to značilo, i nisam dobio toliko para u monetizaciji, nešto smešno. Tako da sam snimao iz ljubavi i zato što sam se nadao da će me to držati, činiti srećnim. Koliko god da mi je naporno, šta mi se dešava, to me jeste činilo srećnim. Ali sad kada ga nema, kada je kanal ugašen, nema, kao da sam zidao kuću 6 godina i ona se srušila, kao pa sazidaj opet kuću, ali nikad neće ona moći da bude takva kao što je ova bila. Nikad se neće osjećati ona kao dom koji je ona bila. Neće moći da se osjećam tako sa novim kanalom. Nikako. Tako da sam odlučio da se povučem, pogotovo zbog stresa koji proživljavam, zbog svega ovoga, napadi medija. Koliko god ja uzvraćao, naporno je, znaš, naporno je ono šta pišu, za šta me optužuju, poglede koje dobijam, nije prijatno uopšte. Nije prijatno uopšte da ti se život zasniva na lažima koje će neko drugi da piše o tebi, to je užasno, to je bolesno. Redovni odlasci u policiju, to je nešto dodatno. Kao, šta će meni tu u životu, ja nisam kriminalac, ja nisam u prekršaju, ja nisam neko ko ima nešto da krije, ko mora da ide u policiju da daje izjavu da bi se došlo do nekog odgovora, do neke istine. To je sve jasno kod mene. Ja sam Baka Prac, ja sam Bogdan Ilić, ja sam čist. Ja kao što sam rekao, nisam kriminalac, nisam u prekršaju, nisam ne znam šta.